današnji ljudi, ja sam Dino Games HD i ljudi tu došli na klip. I ljudi, danas ćemo ti gotavio. Prije samog početka klipa želim se zahvaliti jednom youtuberu koji me reklamira na Instagram storiju. Hvala ti, u znak zahvalnosti. Zamolio bih vas, ako nije problem, da mu se pretplatite na kanal. Link njegovog kanala imat ćete dolje u deskripciji, to je opisa klipa. Eto. Želim ti puno sreće na tom kanalu. Eto ga ljudi, evo to znači. I sad, gledajte, ja sam pokušao sam namisliti facecam, pokušao sam nešto ne valja, ne znam, stavio sam i kameru, i ne znam u čemu je caka, sam ti morao, zašto nemaš facecam, ne znam. Zato mi je, stvarno mi je žao što ne mogu snimiti facecam, jer sam se evo, to je to za sada. Malo ćemo ovo igrat, pa je to. Evo me. Znači, ljudi, evo imam, malo sam blokirala, evo. Evo me, plava boja. Evo, stvarno mi je žao što nemamo facecam, ja sam stvarno pokušao i preko web kamere i kamera na laptopu, ništa ne valja. Ne znam u čemu je caka, jer se nisi trebaš registrirat, pa onda, mislim, ne znam. Ako neko zna, nek mi napiše u komentar, eto. I usput, hvala vam na 241 pretplatnika. 241, to je jedna velika cifra. Znači, hvala i tom youtuberu koji me reklamira, hvala ti. Eto. Hvala ti to. Ovaj klip će trajati, neće onako sredi, neće baš dugo trajati onako nešto. Što tiče facecama, ja stvarno ne znam čemu je caka, ne znam. S bednikem sam ja posnimio slučajno facecam, slučajno. To samo... Možda je... Uglavnom ljudi, S bednikem sam uspio snimiti ja slučajno jedan facecam. To sam rekao ja u tom klipu da sam slučajno snimio facecam. Uglavnom, sad opet da taj dio snimi sa facecamom, to mi baš nema smisla. Znači, gdje se mi da snimiš sa facecamom? Ne znam, treba si misliti nešto. To ono... Ne znam. Ajde, snimit ćemo do 10 minuta, eto. 10 minuta, prije ćemo malo izrezati onaj početak. Bilo je loše. Znači, ljudi, hvala na potpori, ja se nadam... Mi je stvarno žao što nemam facecam, stvarno mi je žao, ja ne znam, pokušam te opcije na Filmoru, neće pa neće, stvarno mi je žao. Ljudi, još nešto vas pitan, e sad, tijem staviti od vas, da li mi je pametno napraviti jedan live stream, a da pitan za vas savjete, da li mi se isplati sastaviti PC gaming, ili da kupim novu kompletu, šta vi mislite, da li mi se baš ono isplati, sastavljati ga, znači, malo mi je glupo skupljati materijal, ono, dio po dio koji sam računalo, a ono, potrošiš puste pare. Ovako dadaš kompletno novac za gaming opremu. I tako. Zato malo zapišite u komentare da li mi se isplati raditi taj live stream pa da se malo družimo još. Jer evo čim bude imati 250 pretplatnika, ide live stream trajeće 2 sata i 30 minuta. Eto, može. Ne, to bi je mama. Uglavnom, eto, hvala vam na velikoj podršci, bit će puno boljih stvari, samo polako, bit će svega.
Što se tiče live streamova, live stream će biti ako ne uzimam temu za snimiti. Što se tiče serijala, Clash Royale, to mi je malo zeznuto. Bio Duel Links mi je malo izuzetno jer ni mobitel mi taj drugi nema, bio je baš veliki kapacitet. I boj se zbog memorije, dok ja to prebacim, bla bla, ono. Vidit ćemo sve, vrijeme promaše. Kako sam, koji kombo. Počela mi serija. Mislim, počela je prije, ali... Ja sam sebe priprema da snim facecam prvi. Ono, igrici, a ono... A ništa, radit ću i unatrag, mislim, to mi mam je glupo, ali šta ćeš, takav je život. Sljedeći klip će izaći u... Da se pa četvrtak, eto, u četvrtak će izaći novi sad, koja će biti točno tema, nemam blage veze. Ajmo još malo ćemo, evo još imamo jednu partiju. Samo jedna partija i to je to. Znači, vidim... Uglavnom, eto, to što se tiče toga, ne znam šta ništa da kažem. Što se tiče live streama koji je bio u nedjelju, onako zadovoljno, nije bio loš. Hvala svima na potpori, eto, kogu me podržava, eto, hvala svima. Eto ljudi, to je to od ovoga klipa, znači ljudi, ako vam nije problem, ostavite subscribe, like, komentar, share, hvala vam puno, hvala na podršci i ne zaboravite se pretplatiti na kanal od tog youtubera, imat ćete link u opisu, eto. Znači, sljedeći klip je četvrtak, znam zato što u sredu imam trening, pa ono, dok ja, ono, dobro, trening mi je 18 sati, ali dok mislim... Želim da malo vremena nekim klipovima da malo skupaj te preglede, jer ono, moj kapacitet nije baš normalno. Samo to, i ljudi, mislim, vidimo u narednom klipu, možda će izaći klip u sridu, ne znam, neću nagađat. Jel, skup posto će izaći u četvrtak, to posto jer tada imam slobodno. Ajde. Ljudi, vidimo se, budite pozdravljeni i želim vam jedan veliki pozdrav i bok!